te večeri. Izgledaj te večeri. Pa naravno. Evo, ja nisam dobar, ja sam užasan. Ali šta su Dejan, šta je Anđelo, šta je Mladen, šta su ostali, čije su porodice bile protiv toliko nje? Pa ja sam je to jednom i pitao. U četiri države, na razne, ti ljudi ne mogu se sretnu, tebe niko neće ukući. Nije, ne može biti problem u četiri porodice, u četiri države. Različite četiri države, četiri porodice. Nećete niko ukući. Znači, ne mogu da se dogovore, aj da se dogovorimo da ne volimo nekog. Nešto nije u redu. Nešto te niko u tom kući neće druži. Znači, zapitaj se što nije u redu. Kao uradila sam ovo, uradila sam ono. Ne, ti si to uradila jer si ti htela. Ta devojka isto tako pričala da bi taj brak pukao i bez tebe. Ona je to uradila jer se ona zaljubila. Nešto si se ti zaljubio. A ona je tukla momka. Ona je tukla bivšeg muža. Šutirala. Pala na mene. Udarila rešićku pesnicom u glavu dok je kretala ka njemu da ga mi zaštitimo dok spava. Momak je spavao dok je ona htjela ga šutira u glavu. I ona hoće to da se opere tvojim idiotskim ponašanjem. A ti si glupko kurac, pa pereš Dalilu od takvog ponašanja. Ima nas je da se ona pogovori od nje sad. Da se ona pogovori od nje. Ma koga boli kurac za to, gde si gori, majke? Ti ne možeš biti gori neko od nekoga ko je nekog, ko je proslavio razvod momka koji se lupa čašama u glavu seksom. Ne možeš biti gori nikad. Jel ona izazila takve reakcije iz mene da je to strašno? To šta ćemo mi da tandrljamo ovdje, da pričamo, da li ćemo da poštedimo ili ćemo ovako ili ćemo onako nekog komentara, to veze s mozgom nema. Samo ti svojim reakcijama pereš druge ljude, druže. Pogleda sam, ona, ona sedi i smije se, ona umira od smije. Pa vidi, ona... Ona s Matejom sad i s njima, s mimo njima. Zabolete kur, zabolete, neka je... Neka daleko je lepa kuća. Da, ali to ti ću reći, kako dobije takva osoba od mene te reakcije? Pa zato što se... Ja znam da će biti pogled na facu, ona ne može sakrit zadovoljstvo. Da. Ne može sakrit zadovoljstvo. Ma bolje. Jel je dobila ono što je htjela? Ne može sakrit zadovoljstvo. Da, i ti onda kažeš, ja sam pametan, ja sam inteligentan, ja sam ovo, ja sam ono, ti si glupa, ti ne znaš o, on, ti si glup. No da, ona lumen za mene. Ona lumen za mene. Ne, nego ne znaš ti tu seljačku politiku, to je seljačka politika. E, se zanosiš budalaštinama, druže. Pereš, kažeš, pereš se, perem se. Ne voliš, ne volim je. Govno sam, govno sam. Što? Eto tako je kako. Šta ću? Daj molim te. Daj molim te. Šta će... Šta ovakve scene praviš da ti gledaju kuću ovakve scene? Sve. Zašto? Zbog Dalile. Ma možeš misliti. Ma ne zbog Dalile, zbog sve te Dalile. To ne možeš da radi. Ne treba da radiš. Kako sam ja bolestan. Da se ja ne mogu primati. Tebi će biti sramota napelje kad izađeš od svojih postupaka. Da. I kad čim izađeš na ukapiju, bit će ti smešno i sramota će te biti. Srava sramota. Ne samo mojih postupaka, nego zbog koga su ti moji postupci. Pa kad si izašao prošle godine, za 3 dana ti je bilo smešno, svoji postupci, sramota ti je bilo. Pa imaj to u glavi, da će ti ovoga biti, samo nemoj od više stvari, da te bude sramota. Daj, molim te, pričaš ti to. Daj, bre, bacaš haljine, ko lud da si. Bacaš haljine i štihle. Ja više ne znam što bi od muke. Pa znam, ali skoči u bazen, kupaj se. I tamo kupaj se. Daj, daj. Neko mi to se bilo usno na takvom ruglu druže kojeg se groze svako. Svako se groze da uopće im ona bude prijatelj. Pa vidiš, i on je pored s Miljanom Kulić. Da. Oni se sprdaju. Oni se sprdaju, sviš. E, ajde da mi se upadaš u... Viš kako je to kad ti upadaš me? A vidiš kako je? Ja znam da bi ona najviše voljela Medina, da vidiš kako je ljubomona. Ja znam da bi ona se najviše voljela. Žao mi je nisam. Hvati da nisam i da me ne interesuješ. Uopšte. Tako da,
Znaš da, Luk se zove s jedne sa strane i gledaju moju i njenu raspravu. I ja ludim, a ona govori da, najmirnija moguća. Ono sam kaže da, ali ti si kukavica i pička. Ja sam reći, pa šta? Ja najviđa. Pa dobro reći. Kaže Luk se zove, šta ona njemu ra, kako ga radi, znači ono kukonja. Pa te, ali kažeš, a ti si glup, kažeš ja sam. Imam ja pravo u svom životu, budem šta ja. Dobro mi je Zola rekao. Ti stvarno misliš? Ti stvarno misliš da neko čuje te njene reči i da će neko napolju imati utisak gdje ste i kukavica i pička, jesi ti retardiran? Zola mene kaže, ti si kaže bolestan, pošto ja nisu govorim o to. Ja sam kukavica i pička bio kad sam se zanimio tebe i jebo te udato. Dok su u braku. Joj, to je kompleksiranje tebe da, se, da te vrati u odnos. I onda bi te večeras odbila, onda će da vidiš, onda će da počne da vrišti, da plače, da gleda u jednu tačku i onda ćeš ti da se vratiš da ne budeš kukavica i pička, ostaće ti to od večeras u glavi, kako te ona, ona te odbijanjem opet udara na kompleks. I onda sutra, vidjet ćeš sutra, preko sutra ona će. I onda će tebi da prođe kroz glavu šta ti je ovdje rečeno, kako ti je rekla, šta ti je rekla, vidjet ćeš i facu, sažalit ćeš je malo i eto ti pomirenje, pa daj molim. Pa to su se... Da sam ja, ja sam sad u stanju imat s njom, ne znam kakav haos, samo da se ne pomirim. To je joga pomirenja, Marko. Čekaj. Aha, da, da, mislim što je... Ma kakav, ma kakav haos, pa si ti normalan. Ma kakav haos. Sve se sme, sprdaj se ko si noć. Tako se sprdaj. Sprdaj. Arafat, splac, kuća, šepak. I da prosto onda na kraju, svi ti ono čekat se se smije tu, da da mi tuče, da, da. Kad ono je šta želi, onda uživa. Pa da. Lepih reči, lepih dela. Da ti ja prosto sam želim... Ok, pravo si, ja sam lažo, ja sam kao kolo, što je to? No, boli ti dupe, neke što će u njenom životu. Gledaj ti svoj život. Dovela do ružnih reči, do traženja objašnjenja, vraćanja na staro. Kako bi se ti u toj situaciji ponašao? Da, ja vjerujem da je ona nekako koja sigurno ima milijon nezapisanje za mene. Ali isto tako, bez obzira što ću ja malo već pričala i bez obzira što meni niko neće vjerovati u ovom što ću ja ponoviti. Čudi me. Tako, u našem druženju i našim pričama i nekim otvaranja, ona meni i ja njoj, druženjem vremena, bilo bi i meni i njoj prijeko da se nalazimo. I ja sam bila iskrena u tim momentima. Momentima gdje sam ja njoj obećavala da će mi se nešto desiti možda ili će se desiti ili ovo i ono, tu sam bila nesetna. Tako da, ja vjerujem da ona ima milijun jedno pitanje za mene, ali to što ja smatram... Evo sve da zrešimo, stvarno mi sad izmićemo odavde. I da mi sjednemo i da pričamo na tu temu i na čitavo naš... Ne, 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 ja sam pričala, ali kažem kako ja to čitam, da se to vrlo. Što ja da kažem? Isto sve ovo što sam joj da...